Početna cena Lemunda je bilo 100.000, ja stavio 100.000, imao iz 2-3 ponude, a Darko Milićić me zvao, rekao njemu rezervišan, ne pita za cenu, tako da vidit ćemo sad, možda će on kupiti, nema pojma ko će, kako će biti, ali to je to. Znači, 8. maja u četvrtak, znači to je sutra, u 9 časova u amfiteatru, ja pozivam i vas i sve koji mogu da dođu, da Vojvodina eto pokaže da smo složeni, da smo uvijek bili dobrodušni i da jednostavno osjećani pomognu malo nađe da ode na lečenje i da ozdravi jednostavno.